Analize urina jesu deo procedure dijagnostikovanja dijabetesa. Koliko ih često treba raditi i zašto su te analize važne, objasnila nam je Kristina Sopić iz Aqualaba. Ne rade se često, jer se obično, to su ili oni parametri koji determinišu akutno stanje. Znači, to odmah otkrijete u samom početku kada neko već ima povećanu glukozu, pa automatski tražite analize iz urina. Pod tim se podrazumeva prisustvo glukoze u urinu, prisustvo ketonskih tela i prisustvo albumina. To dosta nama koristi da kasnije za predikciju recimo nekih hroničnih komplikacija bolesti. Ketonska tela za praćenje terapije, uspešnosti terapije i za podešavanje terapije ukoliko se jave definitivno nisu dobar pokazatelj. Isto kao i mikroalbuminurija koja nam ukazuje na definitivnu progresiju propadanja bubrega, odnosno na bubrežnu insuficijenciju koja je jedna od hroničnih komplikacija koja definitivno nije dobra. Tako da, dosta nam znači uzorci urina, ali ta kritična koncentracija od 30 do 300 mg na 24 sata, sve preko toga smatramo proteinurijom i to definitivno ukazuje na progresiju bolesti u lošem smeru.